Ja sam bistra, mutna, lepa, ružna, niska, krupna. Ja sam sve što kažu. Ja sam sve što kažu. O, dobri ljudi, dobar vam dan. Kako ste mi? Jeste dobro? Kako ide vaš život? Moje poprilično lud. Užasno sam umorna, što može i da se vidi i da se čuje. Elem, danas je 5. mart. Trenutno je 14.23 i ja lagano završavam pakovanje i krećem za Zagreb. Do početka turneje dolazi ljubav, ostalo je još 3 dana. Tako da, dobrodošli u novi video i ajmo lagano. Dolazi ljubav! Srećan put, ljudi, da razvalim, da? Hoću. Ajde, razvaljot. Ajde, srećan. Ovo je prosula vodu, tako da zvanično ova turneja može da počne! Bukvalno moram da priznam da se u ovom trenutku jedina stvar koja se više radujem od koncerta i početka turneja je što ću 3 dana da spavam. Da spavam! 60 sati! Trebala sam dete da povedem. Da! Si ozbiljan? Pa da. I sad da vozimo još i babu, i Miru, i dete, i da poludimo. Ćao. Si spreman, Miloše, konačno se radi čekam. Nešto, a? Si ozbiljan? Jesu. Stvarno? Dosadno vam je. Dosadno, dobro. Ajmo onda lagano za Zagreb. Nemam objašnjenje za to kako smo mi ovdje završili. Znači, bukvalno nemam pojma. Stali smo na pumpu i peremo kola. Na četke, koliko već minuta? Pa 15. Hoće sad da nam duva? Sad duva, sad frizur. Hauba sad. Opet prska voda. Pa šta je ovo? Šta? Balzam. Sad će vidiš, Figaro. Figaro. Ne bi ovo bilo u redu, sam u troje stvarno, mnogo dugo, nije šala. Vredi svaku paru, ja mislim. Pa mi smo ovo pranje od 17 minuta platili 6 eura. Džabe. A u Beogradu, Evropska unija, a u Beogradu plaćamo 5, 5,5. A ne, ne opere golako. Viš da su čiste ove četke. Nove. Se ovo dešava i seći ću vene. Ne radi auto, ne čuju se obrtaj. Upali da zna da hoćemo da idemo. Čekaj, nemoj da mu pališ auspuh u usta da mu čoveku. Bok. Vozi, Miloš. Stigli smo u Zagreb, da se istuširam, raspakujem tamte vamte, pa se čujemo malo kasnije. A sad, spektakl! Teka iz Zagreba treba da im budem ja ovaj, ona osoba za reklamu. Jer ja sam sve vidjela, ali da neko od jednog restorana do ove mere ne odustaje, ovo još nisam vidjela. Sada ću malo da klopam, onda ću da... Nađem na Netflixu neku seriju, ako neko ima neku dobru preporuku, neka se javi. Jer nikada, ali neću one neke lagane serije, znate, nego ono da gledam dok mi oči ne ispadne. Mislim, ne znam koliko za to sada imam vremena, ali bože moj. Trenutno sada idem miso supica. Supica, pa se javljam onda kasnije, jer ću se još uriti. Ovako bukvalno izgleda raj. Sean. Života mi, znači ja ovaj trenutak sada ne bi menjala ni za što na ovom svetu. Bukvalno ni za što. Stoga, nastavljam da jedem. Sve vas volim. I vidimo se sutra u danu broj 2 iz Zagreba. Bye. O, dobri ljudi, dobro jutro. Trenutno je 12. Ja sam se probudila u 9. I 15. Ali sam zaspala u 11.30. Komirala se i ustala u 9.30. Znači to je pola 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sati sam spala. Jel? 9. Ne, pola 12, pola 1, pola 2, pola 3, pola 4, pola 5, pola 6, pola 7, pola 10 sati. Miloš je otišao do Ljubljane da nešto završi pa će se vratiti sad uskoro. Deo ekipe iz Beograda je krenuo. Deo ekipe iz... Bosna je krenuo, deo ekipe iz Banja Luke je krenuo. I svi lagano stižu nekada popodne. Ja trenutno ne radim ništa, pijem zdravlje. Čekam da se Miloš vrati, a onda ćemo da vidimo šta ćemo, gdje ćemo i kućemo danas.
Danas u stvari svi idu odmah u dvoranu da rade, da šta god, ja mislim da ja neću, ću samo da danas malo lagano prošetam, ponovo nešto da ručam, večeram, šta god. I da gledam seriju, i dalje sam na Good Doctoru, tako da danas ide za mene baš lagano. Doduše imam fitting kostima, tamo negde oko 5 popodne, ali to je jedina obaveza za danas. Uglavnom u sobi sam, kretala sam se, išla smo do arene. U areni je sve okej, ali trenutno imamo jedan mali mikronerni slom, što obuća koja sam mislila će mi biti udobna, više nije udobna. Ili nikad nije ni bila, mi smo se ponadali da će biti. Uglavnom problem su ove Bottega Veneta cipele. One su golem problem, jedna ima, da li ima kilo? Ima kilo. I sad ja ne znam šta ću. Jesi stavio toalet papir unutra, jel? Aha. Situacija nije srećno rešena. Znači, prva obuća mora da se stavi nešto unutra. Šta, još uvek ne znamo. Drugi par obuća, takođe Bottega, čizma, ova. Ona je jedina udobna trenutno. E pa, kostinska proba je gotova. Kostime za turneju, dolazi Ljubav radi Marko Feher. Obuća je spremna, dakle ništa komplikovanije, teže, neudobnije nisam nosila u svom životu, tako da ako padnem, polomim se, ubogaljim ili šta god, nemojte da se smijete puno. Dobro jutro ljudi, Zagreb, dan broj 3. Jutro ovo počinjemo sa zelenim čajem, danas se mora piti puno tečnosti. Danas se mora jesti jedan obrok, sutra se mora jesti jedan obrok, ali polako, idemo dan za danom. Današnje obaveze su mi u 14.00 intervju sa HRT-om i nakon toga od ekipe su svi već u dvorani, bend postavlja svoje instrumente. Tonska je od 15 do 16, onda ide pauza, pa onda od 17 ide hladna, pa onda ide topla, pa onda ide generalna. Sigurno ću biti do duboko u noć u areni, tako da ajde vidimo se kasnije. Nije da obavimo doručak, čajeve, sve što treba i onda idemo u arenu. Pa došlo je vreme da idemo u arenu jer je sve spremno za moju probu. Sada je 18.06. Oni su tamo od jutra. Kažem da je 7 sati da još nismo probali ništa. I kad sve me cepa na pola, ti budiš me smeško. I onda idem da pušim cigaru, dosadno mi je. Bolja kao oblak na nebu, vetar nosio me svuda. 19.54, sve je spremno, osim nas. Zašto krećeš sa kolačima? Pa ne moram da stanem, onda mogu da jedem koliko hoću. A če, to zbog stresa ili? Radi stresa, tačno. Radi stresa? Da. Kako krećeš? Pa evo krećem sa ovim. Aha, cheesecake recimo. Pa uzmi cijeli taj. Ama, stani Dragane, molim te, nemoj da se krećeš. Idemo dalje, ovo ti je, mislim, pita neka sa jabukom. Pa, koju da uzmem, da li ovu ili ovu? Iste su. Zašto si separatisan? I šta jedeš? Ja sam zato što sam sad spavala u kolima i još se nisam navikla na ljude sad kad sam došla. Dobro. Hodam već sat vremena, kakve sat? Dan. 5 sati hodam. Gladni vegani. Niko ne govori. Marko? Imamo još sat, moramo sačekati još sat i po vremena. Dobra pita, ova pita je dobra. To je jabuka ili? Ja sam ovako jela u vrtiću. Ja sam ovako jela kad sam išla na ekskluziju u Zeleniku. Što lažeš, brci, nisi išla na ekskluziju? Ovo je Zeleniku, gde ti je Zeleniku? Gde si, ti išla iz Zeleniku u Zeleniku u Crnu Goru. Godini mu u Zeleniku, majke. Ide se na Karataš, se ide za ekskluziju. Ja sam išla u Zeleniku. No, bo ja to na dete im plaču. Crna Gora. Karataš je novo, Crna Gora, gde si išla? Jesam ja išla u vrtić? Da li sam ja išla u vrtić? Nisi. Nisi, nisam išla u vrtić. Pa lepa te čuvala. A što nisam išla u vrtić? Što ste vi meni oduzeli vrtić? Konačno nam je sve jasno. Kao oblak na nebu.
vetar nosio me svuda. Moje mesto je kraj tebe, licem uz lice dolazi ljubav. O, dobri ljudi, dobro jutro! 8. mart, nemam pojma koliko je sati, ova kosa je očajna, sinoć se mi samo oprala. Proba je trajala, boga mi, do 3. 3 ujutru, pola 4 sam, 4 možda zaspala, umorna sam. Ovo jutro započinjem tako što kašičicu čaja od žalfije pospem vrelom vodom, onda se to ohladi. Ko je sad? Halo? Može, može. Hvala. Znači, žalfiju danas ceo dan, pošto je žalfija jako dobro za grlo, ko ne zna, evo sada znate. Trenutno je možda 1-2, ja lagano krećem da se ošišam u uši, ja ne znam šta je ovo. Znači, dolazi Stefan, a onda negde oko 4 idem u dvoranu. Malkice sam onako emotivna. Malkice sam emotivna, zašto? Zato što nekako kada dođe trenutak da sve ono na čemu, jel te, mi kao umetnici radimo, pogotovo mi koji se bavimo ovim aspektom umetnosti u smislu muzike, koncerata, izvođačke delatnosti, dakle, kada znamo da smo utrošili nedelje i nedelje i nedelje i meseci i meseci u sve to, onda sam emotivna što kao se približio trenutak da ćemo to konačno moći nekome da prenesemo i da sve to sviramo i pevamo. A onda naravno istovremeno ide evo, a onda istovremeno ide i strah da li će svi ispasti kako treba. Više sile, ujedinite se. Zdravo, zdravo. Gde si, Pero? Evo me. Šta radiš, Stefane? Stefan je svoju odradio, uspio je da ispravi kosu, uspio je da me ošiša i da sve napravi. Bravo, Stefane, legendo. 15:00, krećemo za sat u arenu. Jel imaš danas tremu, Miloš? Imam sve veću i veću. Koji sam ja blok? Treći? Šta? Treći blok. Samo da te vratim u hotel i onda napunim kad. I noge u lavor, a? Tako je. Dobro, ništa, krećemo u arenu lagano. I neka celi svet čuje da ovu pesmu ti pevam. Proba je gotova, evo stigla sam u garderobu, kod sveće je tu silno, vemo. Evo ga. Šta kaže ovde? Draga Varija, hvala što si nam ukazala povjerenje u ovo jebeno doba. Čestitam ti na današnjem spektaklu i sretan ti dan žena s poštovanjem i prijateljski, partnerski Ivan. Hvala ekstra! Idemo dalje. Budi ponosna na ostvareni uspeh i lepotu svojih pesama. Čestitam ti na vrhunskom koncertu i srećno do kraja turneje. Voli tvoj Aleksandar Prijić. Thank you, Prio! A ove prelepe lale? A gde je poruka za lale? Lale volim. Nisam neki ljubitelj cveća, poruke volim. Cveće onako, ali lale volem. Na probi je sve prošlo kako treba. Nadam se da će tako biti i večeras. Šta ti misliš, Miloš? Samo da te vratim u hotel. Ja, tako da si u živu, celu. Bilo se dobro, sve je radilo, nadam se da će tako biti i večeras. Sada je 6:30 prošlo, uskoro ću ja početi da se spremam, kapije su otvorene, kad bude to. Težak je ovaj život, al da se živi mora. I s ovih ruku nikad, da te više nikom ne dam. Dolazi ljubav. Yeah.
sam ja, ti spola se sam ove. Narode, koncert se završio, ja nemam pojma kako je bilo, mislim, trenutno hoću da čujem, da vidim i tako dalje i tako dalje, samo želim da vam kažem puno vam hvala, snimke ću gledati sutra jer sam jako umorna, sada je 1:30, hvala vam puno, laku noć!